kakve nas vesti očekuju u 2023. godini iz ugla astrologije. Ponovo kažem, možemo da budemo verujući, neverujući po pitanju astrologije, ali svakog zaintrigira u dnevnoj štampi ili na televiziji, ono kad vidi lav, ovan, jarac, blizanci, ribe, škorpije, da čuješ tamo taj horoskopski znak kaže, pa mu bude malo milo kad kaže, bit će posla i para i dobrog zdravlja. Slađe Filipović, astrolog niški i prijatelj ove medijske kuće, dobro jutro i dobrodošli. Kako je, Slađa? Dobro jutro, bolje vas našli. Drago mi je da me ovako najaviš. Svako ljudsko biće ima u sebi onu znatiželju. I ja kada, možda budem verujući i neverujući, ali ja kad čujem za lava da ima dobrog zdravlja, meni bude milo. I ja kad čujem za lava. A nekada mi bilo milo kad kažu bit će posla i para. A sad mi više milo za zdravlje. Pa, kako godine ide, tako to uvek bude normalno. Evo, ulazim u ovu godinu, ja kažem... Uvek je lepo nešto darivati, uvek je lepo nešto dati i to je, da kažemo, neka moja, uvek tako neka godišnja praksa. Ja kažem, evo, to je neki mali gratis poklončić za televiziju, za ekipu, za vas. Za drugare, hvala, Slađo, ovaj lepote u darivanju. A baš onako što mi najviše volimo. Baš ono. Nema alkohola, naravno. Ne, to. Ono što se kaže. Upravo su gledalci bili ti koji kažu, koji su, kada, 31. ne je bilo loše žiko, kao i Olivera, da nam dođe Slađa u goste. Rekao, ajde, kad krene nova godina, zvaću ona moja drugarica. Ali snimili smo jedno, nešto fino. Znam, ali bi želo da čujemo u svakom znaku nešto, imamo pola sata, onako o svakom znaku nešto, onako što zanima ljude, ali globalno, šta nam te zvezde, planete, govore, one ne mogu da odrade, ovaj svet je nepredvidiv, onako pojedinačno, ali globalno i u nekim crtama, šta kaže Slađa, može li ili ne može? Pa, s obzirom da većina nas, evo kako je krenuo taj neki trend, dosta gledamo astrologiju, to jest oni koji manje znaju, pa onda i greše. Normalno tu smo mi da damo neke informacije malo više, pa se oni tako da kažemo koriguju, informišu. Ali sve u svemu to je i nekako i dobro. Međutim, astrologija sama ima svoje cikluse i ti neki ciklusi jesu zapravo ciklusi kao četirigodišnja doba, ciklusi koji se definitivno ponavljaju. Šta hoću da kažem? Sada ovi trenutni aspekti koje mi imamo na nebu i ovako što se nešto dešava u društvu, jednaki su onim periodima iz 1930. Znači, to istoričari svakako mogu da ispričaju šta se dešavalo globalno, u kojoj zemlji, šta, kako. I naš narod je naučio da se snađe, da pregura, da se udruži, da funkcioniše tako. Jer mi smo narod koji smo zaista svašta prošli, i te neke golgote rata i te neke, da kažemo, golgote sankcija i bombardovanja i svega i svačega. Tako da i ovu koronu smo mi nekako prebrodili, ali mnogi astrolozi su gledali šta se tu dešava, da li je virus, da li je ovo, da li je ono. I ja kažem, svi su gledali neke aspekte, svi su tražili neki, da kažemo, odgovor. Međutim, ceo odgovor je u Neptunu, Neptun koji je u ribama. Neptun pokazuje tajne, Neptun pokazuje sve ono što je nama nedostupno, Neptun pokazuje te neke laži, Neptun ima i signifikaciju goriva, nafta, benzina, znači derivata, gde sad imamo potpunu tu jednu borbu za te neke resurse, jel tako, kao što i voda i sve. Pa prema tome, evo, skoro smo već imali ovo šta se dešavalo pred novu godinu, azot što se izlio iz cisterni. Znači, neće to biti jedina ekološka katastrofa, kao što i nije. Znači, mnogo toga je sakriveno, mnogo toga se ne zna. Kažem, kada prođe to neko vreme, možda tek onog momenta kada Neptun izađe iz astrološkog znaka ribe, a to je za jedno 3 godine, 4, koliko već. Znači, tek tada će početi neke stvari da izlaze na videlo i tek tada će se mnogo toga znati šta se zapravo izdešavalo, koliko je štete učinjeno ekologiji, znači tom ekosvetu. Pa imamo, setimo se ono kada se od tog nekog cunamija Fukušima u Japanu, ona nuklearka, kada je iscurio ta tečnost i ta voda iz same nuklearke. Znači, tu je taj ekosvet vode, mora,
jako uništen i tu se već pronalaze i, da kažemo, životinje i taj biljni svet koji je dosta, da kažemo, mutirao i promenio se. Znači, radijacija radi svoju priču, to da smo načisto. Znači, što se tiče ovog azota, što je to bilo, znači, definitivno šta je bilo sa pticama i životinjama koje su u tom momentu bile tu. Kaj, što nema vrabaca više u Nišu? Kako ih je nekada bila? Što nema vrabaca? Uselili se na jug. Evo ga, zima. Zima, nekada su crkutali vrabci sa grana. To nije moglo. Sad ih nema. Nema ih u Nišu, nema ih ni u Beogradu. Sve ovo miriše na Treći svjetski rat. Tako, otprilike, je krenuo i onaj drugi. Zašto sam rekao 1930? Kad će se zahuktati, šta kažu zvezde, kad će se zahuktati taj Treći svjetski rat? Odnosno, sada imamo definitivno sukob istoka i zapada na teritoriji Ukrajine, ali kada će taj otvoreni sukob Amerike, najotvoreniji, pošto i sada imamo, mislim, američko oružje, ukrajinske vojnike, strane plaćenike, Ruse sa druge strane. Mislim da na to Rusi nisu računali da će strani plaćenici toliko doći u Ukrajinu. Nažalost, Ukrajina je žrtvovana preko svog predsjednika, to svi vidimo i čujemo. Dobro, ne bi ja politiku malo, onako globalno. Ne bi tu, ali nažalost, ljudi prave greške, te greške su fatalne i jedna osoba je dovoljno da napravi takav problem da to sve krene. Međutim, to što je sada tako, to već mi gledano ovako imamo na više tačaka u svetu, ta neka ratna žarišta i sve se to dešava, da kažemo, sa dezinformacijama, sa nekakvim, da kažemo, drugačijim informacijama ili informacije o nekim sukobima budu prekrivene nekim drugim informacijama i mi zapravo nemamo sve to tačno. Ja mislim da uopšte nemamo. Stađena, sad ćemo malo da izađemo iz konteksta zvezde, astrologije, svega toga da kažemo. Ja sam juče razgovarao sa prijateljima i definitivno da li mi imamo, pravijemo jednu mašinu, propagandu i na istoku i na zapadu. Apsolutno. E sad, šta možemo iz te mašine, mi ovde koji imamo možda privilegije ili neki da imamo informacije s istoka i zapada, definitivno malo toga. Malo toga, bojim se da nemamo pravu informaciju, niko na planeti, šta se dešava tamo na teritoriji gde su sudarili istok i zapad? Evo ja, na primjer, ja sa mojim poslom, ja kažem, više se bavim tim nekim naučno-istraživačkim radom kroz astromedicinu, kroz istoriju, kroz sve to šta se dešava u astrologiji i nisam baš toliko u tom nekom fokusu da jurim za klijentelom da tu, što kažu, da se otimamo. Više imam tih nekih informacija od ljudi koji su u Kanadi, u Americi, u Australiji, u Rusiji, u drugim zemljama i tačno dobijam informacije šta se sve događa sa ljudima. Nažalost, to su informacije koje mi kroz medije uopšte ne možemo da imamo. I ono što je neka informacija u Kanadi, ja je čujem od prijateljice iz Kanade, a tek posle čujem ovde šta je zapravo. Znači, te neke informacije nemaju pravilan tok kretanja. E, to je taj Neptun da imamo sakriveno, zatajeno, iskrivljenu sliku o nečemu. Znači, nešto što čujete informaciju, ne znate tačno dalje, istina je laž. Istina postaje laž, laž postaje istina. Najgore je to što laži toliko funkcionišu kao istine da su ljudi prešli svaku meru, da je to otišlo u jednostavno stanete. Što bi se reklo, u vražju mat. Tako je, tako je. Bukvalno, nemaš komentara, staneš neki put i gledaš i bilo šta da komentarišeš, glupo je. Ostaneš bez teksta. Ja kažem, koliko god da neko ne veruje u astrologiju, da nije, tu nije stvar verovanja. Dovoljno je samo da otvorite Bibliju. Pa u Bibliji lepo sve piše. Ljudi kažu, mi čitamo. Ali Bibliju najbolje može da razume onaj koji je imao te neke studije, ti neki teolozi koji zaista razumeju tu neku teološku priču. Ali kažu, nespojivo je. Ima li dodeni tačak između astrologije i Bibliji? Rekao mi da nema. Apsolutno. Apsolutno, Žiko, verujem. Evo ja kažem, možemo kad bude da se dogovorimo, pa neko od teologa da dođe, pa da vam zaista objasni. Ja sam imala te teološke studije od 1992. do 1996. Onako kako sam ja Bibliju tumačila uz pomoć tih teologa,
zaista na mnogo mesta pominju se proroci i zaista ko razume Bibliju, on će sve to lepo da shvati. Jovanovo otkrivenje takođe, vrlo zanimljivo. Sve su to proročanstva Danilova, onda svi ti apostoli koji su Isusovi bili, to su ti njegovi prijatelji, znači 12 apostola kao 12 astroloških znakova i Isus je 13. Znači, ko bi rekao da je 13 broj nesrećen broj? Apsolutno da to nema veze. Na puno mesta mi srećemo broj 13 kao dobar broj, apsolutno. Dalje, kroz Bibliju se sreće, baš ima jedno mesto, kaže, pogledajte u zvezde i plejade i sve će vam sreći. Znači, plejade, to je taj 15. stepen znaka raka. I tu su ti u principu rođeni najbogatiji ljudi, ljudi koji imaju Veneru na tom mestu, koji imaju Mesec, koji imaju Jupiter. Apsolutno, ili su dobri biznismeni, ili imaju, da kažemo, dodirnih tačaka sa bankama, sa medijima, sa advokaturom. Apsolutno dobro. Pa onda, sama pomisla, samo jedno pitanje. Mali Isus kada je rođen, ko je došao malom bogomladencu da se pokloni? Znači, tri osobe. Znači, šta su mu poklonili? Ko su bili? Znači, sve to iz Biblije i mi ovako to znamo. Znači, evo sad idu praznici i ja kažem, lepo je otići u crkvu i pomoliti se i biti sa prijateljima i ove naše praznike ispoštovati, ali mnogi ljudi ne znaju šta slave. Ja sam, kada sam te biblijske studije radila malo više, ja sam samo rekla, čekaj da vidimo neke stvari. Pa došle su godine, pa sam rekla, daj da vidimo to kroz astrologiju. Znači, zna se kad je Isus Hrist razapet, pa na Pashu, pa je tada bio zalazak sunca. I onda smo tražili astrološki kako se to vidi. I onda kad smo pronašli jedan moment da je sam Isus Hrist moment njegovog rođenja, da je to septembar mesec. I kada smo radili sve to, ja kažem, bit će zaista zanimljivo. Ja baš imam jednu studiju o tome koju sam pisala. Znači, tačno se vidi, znači, kada su tri proroka ili koji su došli da se poklone malom Isusu, koji su mu doneli Smirno, Tamjan. Znači, sve to ima svoju priču i astrologija apsolutno da ide rame uz rame, naročito to zadnje Jovanovo otkrovenje koje sve govori. Sad mi zanima, pomenuli su broj 13, a sad sam čuo negde na televiziji da je ovo godina sedmica. Sedmica je važi za sve nas da je srećan broj. Ako je nešto na sreću, onda da ide na sedmicu. Zašto je sedmica prvo srećan broj? Pa ja volim sedmicu, ali... Pa si vole sedmicu. Sedmica je kao naj... Pa sedmica i na lotovu. Nije slučajno sedmica na lotovu. Zašto je sedmica srećan broj? Šta to znači da je godina? To nešto kao dobro? Numerološki sedmica u astrologiji i numerologiji, to već numerolozi bolje znaju da objasne, ali i mi astrolozi svakako znamo to. Čak i ja koja radim tu karmičku numerologiju. Apsolutno, sedmica je sve ono što je bilo dobro, znači udruženja, tipa DOO, gde su dvoje ili troje udružili, da kažemo, svoje sredstva i nekretninu ili šta već, ili brak kao institucija, ili sve ono tamo što je udruženo, što je zajedničko, sve što je tako, ako je vredno, ako je dobro, opstaće. Sve što nije vredno, neće opstati. Tako da ova godina nam je jedna godina prekretnice, ili će nešto da traji zato što je kvalitetno, ili sve što je na staklenim nogama pada i ruši se. Znači, šta god da je, da li su to neke škole, fakulteti, da li su to neke institucije, da li su to brakovi ili šta god da je, ono što je trajalo preko 20-30 godina, to će i opstati. Znači, nešto što ima, znači, numerološki 25, znači, svaki brak koji je trajao 25 godina u znaku sedmice, on će definitivno u ovoj godini doživjeti jedan ispit, ali ne u negativnom kontekstu, nego u pozitivnom kontekstu. Znači, uvek postoje oni ljudi koji su ljubomorni na nečiji brak, na nečiji novac, na nečiju decu, na nečiju imovinu, auto ili sve to. Jednostavno, to sreću, sve mogu da vam uzmu, ali sreću ne mogu da vam uzmu. Znači, sreću je ono što ste vi u duši, to ne mogu da vam uzmu. Definitivno, ovo je godina za raščišćavanje. Sve oni koji su bili vama prijatelji i ko je kakav, znači, pokazat će svoje pravo lice. Sve ono što je loše, znači, sami će se odaljiti. Jednostavno, to neko raščišćavanje stoji po tom pitanju. Tako da i po pitanju medija, neki mediji će se ugasiti. Sve što nije kvalitetno, sve što je loše,
jednostavno nestaće, čak i neki ljudi iz medija, čak i neki ljudi iz javnog života. Znači, sada je to jednostavno to vreme, ima i dalje tu tendenciju. Ali ja se samo jednu stvar pitam. Toliko smo čuli da je umrlo i pevača, i glumaca, i sportista, ali nikako političari. I Zoran Kalezić je, da, ne znam, to sam čula, Zoran Kalezić, da. Posle dugi teške bolesti, da, koliko samo pevača, da, koliko, i glumaca, ne, i glumaca, ali da, čitava jedna generacija pevača, jedan za drugim, to je neverovatno. Ja zaista kažem, da, to je ono, to je taj Neptun koji govori o toksinima, koji govori o otrovima, koji govori o tajnama, o skrivenim institucijama, o baš sve ovo što se dešava. I mišljenja sam da političari zaista koriste nešto da postanu ovako malo vitalni. Dobro, neke misliš te, misliš o neke stimulative, onako. Pa tako. Za imamo i mi. Da. Mi smo tako. Ne može niko da ti ukrade radost u duši, mir u duši i tu sreću. Nekako s godinama, s godinama 50 plus onda shvatiš da, i onda kad gledaš horoskop uvek voliš ono prvo zdravlje. Da. Zdravlje ide, ne, zdravlje na kraju ide. Na kraju. Prvo ide ljubav, posao, zdravlje, je li tako? Da. Dobro. E, ajmo malo o znacima. To je ono što je zaintrigiralo naše ljude. Pa da krenemo. Evo, mi smo sada baš pred Novu godinu sa ekipom tu snimili smo nešto. Ja kažem, imat će prilike ovih dana da to vide. Samo ne znam u kom terminu će ići. Ajmo i sad da čujemo ovaj. Ajde, čujemo i sada. U principu, za bikove i za vage ide nekakvo zaljubljivanje preko posla, ali tu će svakako biti i vodolije i lavovi. Ali, kažem, za one koji su u braku, koji su, da kažemo, koji imaju tu neku već izgrađenu, taj status, to će ostati to, ali za one mlađe tu će svakako biti tih nekih ljubavi, da kažem, u firmi, pa kao nekad u elektronskoj industriji, fabrika ljubavi. Ponavljaće se neke stvari, kažem. Kako je to fabrika ljubavi bila? Priča moj drugar, evo, pravi digresiju, a Slađe mi reka, Žiko, nemoj, molim te, me prekidaš kad krenem sa izlaganjem, ali ja prosto ne mogu, isprovocirala me sa ovom fabrikom ljubavi, kaže moj drugar. Ja ga pitam, pa zašto je fabrika ljubavi? On kaže, pa si ti normalno. Zamisli, u jednom trenutku primljeno nekoliko hiljada devojaka između 21 i 25 godina. Kaže, na drugoj strani primljeni mladići starosti od 25 do 30 godina. Kaže, kako da ne bude ljubavi? Tako je, tako je. Mora bude ljubavi. Mnogo anegdota i mnogo lepih priča. I zaista, i ta priča o elektronskoj industriji, svim tim fabrikama, između ostalog i o tom segmentu, zaslužuje, evo, možda ću dati nekom ideju, dokumentarni film. Odavno sam razmišljao o dokumentarnom filmu o elektronskoj industriji, i o samoj fabrici, ali još mnogo, mnogo zanimljivim detaljima vezanim za tu fabriku. Dobro, rekao smo, kao nekad u elektronskoj industriji. Dobro, znači biće zaljubljivanje za, rekao smo, vagu, vodoliju i bika i lava. Za mlađe ljude. Za mlade lavove, je li tako? Da, za mlade lavove. Stari lavovi gledaju kuću, domaćini i tako dalje. Domaćini, to je to. Što se tiče ovnova, ovnovima će pasti, da kažemo, taj neki elan, ali će se njima pridružiti i strelci. Međutim, strelci, koliko ovnovi popustaju, toliko strelci, da kažemo, biju na sve ventile, imaju punu radnu snagu, velike kapacitete i interesantno je malo da u ovom momentu strelci više gledaju na sebe šta je to što su propustili u nekim prethodnim godinama, da li je to po pitanju novca, da li je to po pitanju ljubavi i nekako žele da u jednoj godini postignu neke stvari. Normalno, ne može se ništa na brzinu, moguće su greške i zato, kažem, za strelce te neke greške koje mogu da budu jako vidljive. Zašto? Zato što je Jupiter ušao u polje ovna. Sve što budu uradili dobro, videće se, sve što budu uradili loše,
vidjet će se tamo od maja meseca strelcima, onda po pitanju financija, ako su nešto špekulisali, opet vidjet će se. Ako su nešto uzeli višak, vidjet će se. Ako su nešto izgubili, opet vidjet će se. Prema tome, strelci, vodite računa, sve što radite, budno vas prate, traže vam u dlaku jaje. Jaje, tako je. Moguće su, da kažemo, sve ono što uradite, kažu, to vam ne valja, neće biti pohvala, ali će zato biti ono šta tu ne valja. Znači, to je definitivno za strelce. Za jarce je jedna godina gde jarci balansiraju po pitanju svog zdravlja. Jako su umorni i od posla i od svega, ali jarci vole da rade, oni su radoholičari i ukoliko imaju neki stalan posao, bilo bi dobro da ga zadrže. Ukoliko nemaju, ne bi trebalo da ulaze u poslove koji su na procenat, već u nekakav stalni radni odnos ili u nekakvu sigurnu, da kažemo, svotu gde će dobijati nekakvu, da kažemo, takvu finansijsku podršku. Što se tiče blizanaca. Blizanci u ovoj godini imaju jedan, da kažemo, takvu energiju imaju da od strane partnera, da od strane zaposlenih, da su, da kažemo, jedna velika pokretačka snaga. Strelci, blizanci su zapravo okupili sve ljude koji su sa punim kapacitetima, sa puno znanja i žele da udruže. Na kraj sam taj blizanac ostane nekako na začelju, a svi ga preteknu. E tu blizanci trebaju da vode računa da se u tom poslu ne stave na poslednje mesto. Jako je bitno to jer blizanci su napravili veliki odskok, svoj rejting, svoj obraz, svoju čistotu, svoju iskrenost, svoje ambicije, a na kraj dođu drugi koji pokupe, da kažemo, taj kajmak i to bi bilo nekako teško za njih. Što se tiče rakova, rakovi su nekako za porodicu više privrženi. Davaće sve od sebe da porodica nekako opstane, da brinu o zdravlje svojih kako starijih, tako i mlađih. Tako da će rakovi biti bukvalno ti koji će najmanje gledati sebe, balansiraće. Kako bi ja rekla, rakovi će razmišljati glavom, zapostavit će nekako svoje telo, svoje srce, ali to u jednom momentu moraju da povedu računa, jer sve to što se dešava, to kasnije ima refleksiju. Telo pamti šta smo prošli, kako smo živeli, pa onda se to nekako odrazi, znači šta smo jeli. Što se tiče devica, ovo je dobra godina za device iz razloga zato što device su najupotrebljivije kada rade, kada imaju dosta tih mogućnosti da mnoge ljude upoznaju, da mnogima poslove naprave ili sklope i tako će biti najbolje. Međutim, device kao device neku tu svoju skromnost uvek stavljaju u punu fazu onog momenta kada sve što su uradili budu onako, da kažemo, ponosni na sebe, ali svakako skromni. Ta nekakva skromnost i dalje funkcioniše. Međutim, neki će biti jako zainteresovani da li device nešto kriju. Device nikada ne kriju ništa, uvek su iskrene, ne moraju niko da ih provocira, tako da će imati mnogo provokacije tokom godine, provokacija baš zbog onoga da li su to tačno rekli, da li su tačno nešto uradili. Jednostavno, iskrenost, pa onda, znate, lopo misli da svi kradu, lažu, da svi lažu, a pošte misli da su svi pošteni. E, tako će biti i sa devicama. Ima i ono, kaže, lopo viče, ti si. Da. Ti si taj. Da. Kaže, lopovi su najglasniji, kaže. E. Kaže, ti kradeš, ti si ovakav, ti si onakav, a ti koristiš, jel da? Tako je. Slušam samo, sve to što pričaš i tekako ima veze sa životom i sa nekim, nažalost, tendencijama kod nas. I da izvrćemo reči, i da, ovo što kaže, i da pošteni misle su svi pošteni, da su lopovi svi lopovi. To je život prosto. Da. Idemo dalje, da ne zaboravimo neki znak. Pa, vagu i škorpiju nismo pomenuli. Da, vagu i škorpiju.
Što se tiče vagi, vage imaju sada jedan, da kažemo, prelomni... I raka nismo pomenuli, izvini. Rekla sam za raka. Jesam. Dobro. Što se tiče vaga, vage imaju sada, da kažemo, jedan moment koji se odnosi na neke članove porodice o kojima brinu, o kojima se staraju, da li su to mlađi ili stariji, svejedno je, i gde jednostavno njihov posao ne trpi posao, ali sada je sve nekako stavljeno na stand-by, sve je stavljeno na papire, na dokumentat, na potpis i, da kažem, vage u ovom momentu moraju te neke tu neku papirologiju da srede. Kažem, da li je po pitanju starijih, da li je po pitanju posla, da li je po pitanju dece, imovine, nekretnine, šta god da je, ovo je period da vage, znači neku papirologiju, da neku imovinu prenesu na sebe, da sve to, da kažemo, papirološki skockaju. Što se tiče škorpiona, škorpioni će u ovoj godini imati neke veće dobitke. Dobitci se odnose na prošlogodišnji ili višegodišnji nekakav rad i trud gde su oni uložili dosta sebe i svakako za to će biti, da kažemo, ovako adekvatno nagrađeni. Međutim, te plodove njihovog rada obično uberu neki drugi, obično se drugi kite njihovim perjem i to tako bude. Škorpije imaju tu skromnost, imaju tu kreativnost, imaju te vrline kao niko. Oni umeju da rade, oni umeju da osete šta drugi žele. Znači, da li su to neke kreacije po pitanju moći, da li su to neke kreacije po pitanju IT sektora. Znači, škorpioni apsolutno dobro znaju da budu i precizni i dobri u svom poslu, tako da eto, tu mogu da očekuju pohvalu kroz svoj rad. To je u principu za sve znake. Dobro. Naravno, može i više. Može i više, pa, ali neka bude ovako jedan presek. E sad, malo pre, pričali smo o zdravlju, pomenuli smo, nažalost. Evo, ja se juče rastužio Zorana Kalezića, znamo iz onih priča, boemskih priča, dugo je bolovo, nažalost, od raka pluća, preminuo je, iza njega ostala sin i ćer, ja mislim da je sin u Americi. Ostali su zaista lepe pesme od Zorana Kalezića. Nije bio produktivan u smislu kao ovi ostali pevači godina za godinu, ali ostalo je lepih onako narodnih pesama od Pjevaljskih tamburaša do Šta će meni vino, te lepe, divne pesme koje možda nisu doživjele onu popularnost kao neke druge estradne zvezde, ali su ostale da žive u narodu. On je bio, mislim, predsjednik udruženja muzičara. Jeste. Moguće, bio je zanimljiv ovako za slušanje. Ja sam volio da ga slušam. Borio se za tu neku pravdu i taj neki rejting za te plagijati. Pa kao se Crnogora snimio, mogu da snimam mnogo. Dovoljno je snimio. Ostala ona pesma Stan mladosti, stani, stani. To se sećam. Ja još uvek čujem ovih dana. E da, pa sad će da se vrti nekoliko dana. Nego, znaš šta sam teo? Teo sam da čujemo još jednom. Ono kad kažu ti si rođen u znaku, recimo, lava, e, tvoje osetljiva su pluća, ja ne znam, srce, ti si rođen u tom i tom znaku, pripazi se na to sa tim podznakom, to je to. Sad možemo da verujemo da ne verujemo, ali kažu da je to astromedicina. Šta je astromedicina? Samo da pojasnimo. Evo, ti ćeš. Ne možeš, kad ne pomene neko zdravlje, ne možeš da kažeš, ma ne zanima me. Oslušneš. Da, ja sam svojevremeno 2009. krenula u jedno, da kažemo, studiozno izučavanje karmičke astrologije, da vidim tu povezanost između ovog i onog sveta i Biblije i šta ono Biblija što kaže da će se neki ponovo vratiti i vaskrsnuti. I naiđem na jedan, da kažemo, to je jedna od lekcija, astromedicina, i da postoje te takozvane karmičke bolesti. Ja krenem to neko izučavanje, krenem dalje u medicinu i u te neke knjige koje su od strane astrologa napisane, i sad kaže polje lava je srce. E sada, ja vidim da svi ljudi koji imaju nešto sa astrološkim znakom lava nemaju problema sa srcem, već imaju problema sa tim, da kažemo, krvnim sudovima u vratu. I krenem dalje izučavanje i onda shvatim mnoge stvari da to uopšte ne vezuje tu priču. Da ono što su zubi, kako ih neki pokazuju, polje ovna, glava, krenem to neko izučavanje, evo već koliko godine radim, u tome sam sigurno ima 12 godina, ali kažem da sve ono što sam pronašla zaista ima to neko svoje, da kažem, poklapanje. I onda idem u sistemu, znači, statistički.
Znači, koliko ljudi statistički ima taj Mars u Vodoliji i šta je njima doneo po pitanju zdravlja? Doneo im je probleme sa zubima, sa cistama zubi, sa probleme korena zuba, sa operacijama, intervencijama zuba. Znači, statistički 200% tačno. Krenemo onda druge stvari i tu krene to neko moje izučavanje i onda kažem, daj da vidimo mi kad je to najbolje nekome, kad je dobro uraditi operaciju. I onda gledam šta, koja planeta kada, gde je bila i kako nešto funkcionisalo kada je bila planeta u njegovom horoskopu gde. Ja kažem, imam jedan IHH i tako dobar primer. Baš na moment operacije tog dana je krenuo retrogradni Mars, ja mislim. Ili Merkur, tako nešto je bilo. Taj Merkur je. Znači, osoba se sirota napatila sa tim jednim vađenjem umnjaka. Znači, da su tu bile infekcije, da su tu bile samo takvi problemi. Dok, na primer, mnogo veće i krupnije operacije, znači na vilici, to su stvari koje su, da kažemo, gledaš da li će čovek da preživi, da se ne zakašlja, da mu ne padne teško. I onda vidiš kako ta operacija bukvalno, zašto? Šta je tu najveća priča? Onda sam videla, znači, u tom momentu, kad gledamo kad su te uspešne operacije, dovoljno, evo sad to govorim javno, dovoljno je da u natalnom horoskopu, ako vam je Mars u Vodoliji, dovoljno je da Mars bude u opoziciji sa trenutnim Marsom. Znači, trenutno Mars treba da bude u lavu, znači da pravi tu jednu opoziciju. Znači, i da ne budu te retrogradne planete. Doduše, o astromedicini možemo mi da pričamo. Ovako ćemo, zaista. Svi oni koji žele da čuju nešto više, naravno, obratit će se Slađeni, reće nam sada kontakte, mogu da je kontaktiraju, da se dogovore, naprave ovaj plan, dogovor, vide se već kako to ide i funkcioniše, to se manje više zna. Kako da vas nađe svi oni, Slađo, koji bi želeli da od vas čuju nešto konkretno i malo više šta kažu zvezde, planete? Pa eto preko Facebooka ili Slađana Filipović i tako dalje. Mogu samo u kuću Slađana Filipović, astrolog, tamo izađe svi podaci, kontakt. Ja mogu i sada ga kažem, evo ovako, 063-88-92-997, znači 063-88-92-997 i eto, naći će me svakako. To je to. Slađana Filipović, astrolog, svakako nađu na internetu, to ima. Sve je danas dostupno, ne možemo ništa da sakrijemo. E tako, Slađo, kada pomenuli smo zube i ovo, narodna medicina je čudo. Evo sad, prosto jedna preporuka, otekli su mi nešto desni za praznik, je neko crvenilo, malo neprijatnost, boli mi, ja uzmem Pelagićev narodni lekar. Neko volim slobodan dan, reko ajde malo lekar i onda uzmem da čitam i kaže skuvati žalfiju, žalfiju mi ispirati, hvala Bogu da imam svoju žalfiju. Ne mnogo, jedno 6-7 puta u 3 dana sam ispirao, nestalo. Da. Neverno je verovate, priroda ima lek za svaku boljku, ja to duboko verujem. Ima, i to sam se ja baš tome, jednom smo baš pričali kad sam spomenula sirup od kantariona, se osjećaš? O, da, kako da ne. I kažem, veseli sirup, ali to baš kad kažemo zubi, pa oteko, pa upale, pa ovo, pa ono. Pa to su u principu streptokoke, stafilokoke koje su iz krajnika, to dolazi od želuca. Ovih dana smo svašta jeli, mislim, kažem, svašta smo jeli. I najbolje, ja kažem, uvek skuvati jednu hranu i imati je tih nekoliko dana, baš zbog zuba, zbog želuca, zbog bakterija, zbog svega. Evo ovako, kažemo priroda, da li nam to priroda dolazi u goste? Neverovatno, hvala Slađo, drago mi je bilo. E, zbog gledalce i tu... Volim ja da čujem, bez obzira, volim da čujem. Zanimljivo to zvuči. Zanimljivo to zvuči i uvijek ti daš neku dozu optimizma. Za svaki znak sam čuo, to je jako lepo. Pa mi, lavovi smo optimisti. Pa tako i treba. E, a sada ćemo zajedno pogledamo neverovatnu sliku koja se zbila u Brusu prekjuče. Verovali ili ne, pogledajte.